A šta je ovo vam ljudi donose tu, a? Da, da. Da? Ove strane. A tu je tata spava. Tu tata spava, gde? Jeste. Tu. Tu. A ti gde tata spavaš? Beži kuća. U sobu. Pomeri ga. Ajde, ajde da vidim gde spavaš. Tu. A baka? Pa, a ona ovde? Ajde, uđi unutra. Ajde, ulazi. Te tu, ona spava. Bravo, gospodine. A ta ne ovde. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. A nemate prozor, samo ovo? Ne, najlon, da ti milam tu da moja pravidljivitima. Kuvate nešto. Pa kuvamo jedanje. Jedanje? Pa da. Staće da ručkaš. Pa to, pa ja i slatko i smezivo jedem. A, bravo. A gde spavkaš, pokaži mi. Pa ja isto ovde. Ona, a ja sa ovde sa snuspim. A vi gde spavate? Tu? A ona u nođe s mene spi. A ti? Sa bakom spavaš ili kod mame? Pa tu ja sa babom spim, a tamo kod mamu. A Milan spava tamo. A Milan tamo u hladno. Pa da se prati. A ima li tu negde da prokišnjava? Nema, nema, gospodine. Tu nema, tamo ima. Tamo ima. Evo ih svi. Pored za kasao skićmo i od nođe. Eli sam 12 dana bila u bolnici. Da, bili ste, ali da. I na masažu bila sam i infrak dobi. Oj, ne više. Ne vredi mi ništa. Stupnem po jedan korak, dva. Nemoj prst u usta. Gde si spavkala ti? Gde spavkaš? Imaš i knjigu, bravo. Marija. Marija. A Milan spava ovde. Milan tu spava? Da, Milan. Pa nema vrata, nema ništa. Nema, nema. Pa ni ovde nema vrata. Nema, nema, gospodin, nema. A Milan gde? Milan trenutno je izašao negdje da obljav neki... Evo ti ja nemam mnogo, evo da ti dam to da... Hvala. Koliko je, hvala. Pa kupi nešto, deci. Hvala. E, neko da lazi, Marija? Ne. A ko vam ovo donosi? To što su ljudi koji su došli, oni su dali to. Rekli su mi da će brzo da reše problem. Daj Bože da možda se selimo. Da se selimo, da nismo ovde, da imamo svi uslovi. Ma jasno. Mi. Moja deca da imaju svu uslov. Da budu ukupani, oblačeni, oblačeni. A gde se sad umivate? Pa na korito. Ono korito. Korito i ovo ovde da gremo. A ovde se kup. Na korito. Hladno je. Ali... A tamo kuvaš na ovom? Da. Jeste primili sve što treba od centra socijalni rad? A ovo 10.000 pomoć? Ne, nismo. Nismo još. Niste još? Ne, ne.